Sinoć sam shvatila da sam ceo život pogrešno pevala početak Cecine pesme Trula višnja i da ne kaže ono što je u mojoj glavi bilo jedino logično, već da ide iz tašne ruž pada na pod. Istašne ruž pade na pod od šoka kad Ok, te recite mi vide. da nisam jedina koja je ovde izmislila nešto svoje totalno drugačije. I iskreno sad me malo blam da vam kažem kako sam ja u stvari pevala, ali za skoro svaku pesmu ja imam bar jednu svoju reč koja je totalno pogrešna, ali ta reč u mojoj glavi uvek ima nekog smisla. Na primjer, u pesmi Ane Nikolić 200 za 100 ima onaj deo kada ona kaže sama sam sebi sad doktor. Ja sam pevala sama sam sebi sad okto i nemojte da me pitate šta je okto jer apsolutno nemam pojma, samo je u mojoj glavi to bilo jedino logično da ona izgovara. A pišite mi u komentarima ako vi imate pesme koje ceo život pogrešno pevate. By the way, izdvojila sam dosta proizvoda koje bih voljela da poklonim vama, a jedini uslov će biti da me pratite na Instagramu i putem mojih storija ćete za nekoliko dana moći da učestvujete.